Voditelj Dragan Marinković Maca je u današnjem muzičkom kvizu postavio pitanje Marku Miljkoviću. Prva pesma grupe Funky G, Samo u snu, Hej ti ili Budi tu, pročitao je Maca. Samo u snu je kasnije, Budi tu, lupiću Hej ti, rekao je Marko. Udari ga ti, poručio je šaljivo Maca Gagiju, koji je sedeo pored Marka. Gagi je šaljivo skočio i krenuo ka Miljkoviću sa pesnicom kao da ga udari, pa su se izgrlili.